Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo rižoto sa šampinjonima. Posno. Kako to baka sprema? Posjetite Bakin kanal, pogledajte vid, družite se sa nama i naučite još jedan fantastičan recept. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Pozdrav, dragi moji, dobar dan. Ja sam ukrupno, što se kaže, me vidite lepo. Danas ćemo spremiti jedno lepo, fino, posno jelo. Svi oni koji vole da poste, evo za početnike jednog lepog posnog jela, predloga Dragane Os, koja mi je evo poslala taj recept. Eto, ja ću samo malo da ga izmenim, Dragana, i ostalo je sve isto. Nešto smo slično pravili, pa evo, znači nešto na brzinu da napravite otprilike za pola sata. Biće to fini rižoto sa šampinjonima, odnosno pečurkama, kako god hoćete. Znači, potrebno nam je, ja sam ovdje uzela samo malu količinu, pošto ja pečurke, odnosno šampinjone ne smijem da jedem, a i pini, znači baš ne mnogo. Tako da će to samo za dejku da bude. Znači, ja sam ovdje spremila 200 grama šampinjona, 100 grama pirinča, jednu veću šargarepicu, peršunog lista i dva struka mladoga luka crnoga, zatim ulja, bibera i soli. Eto, to je sve što je potrebno, ništa nije teško, za čas se pravi, pa keceljice oko struka, idemo za čas da spremimo jedan fin postni obrok, ukoliko volite. I sad, u to, ako ne postite, možete dodati i neko batače unutra, a nećete ništa pokvariti. Mesaroši moji, krećemo, dragi moji. Ako pijete kaficu, prijetna vam kafica. Dođite na baku ako ste blizu. Dođite kod bake. Moj laps, dođite kod bake slobodno, ako ste blizu, ako ste u Jagodini, Ćupri, Paraćinu, bilo gde. Eto, svratite na kafu kod vaše bake. Ja ne pijem tursku, ja pijem one iz kesice, dva u jedan, gorku. Krećemo. Da nađemo jednu keceljicu, pa za čas da ovo napravimo. Thank you.
ovo sad ide u rednu, na 200 stepeni, jedno 40 minuta, da nam, možda i 30, da nam lepo ispari, da nam pireneš na bubri. A onda ručak je gotov. Evo ga naš rižoto sa pečurkama, odnosno sa šampinjonima. Sa kečapom. Znači to dodati, pepešnov list. I eto. Dragi moji, prijatno. Evo mene. Evo, dragi moji, naš današnji recept je gotov. Šljapuš. Vrhunski, verujte mi. Uz neku lijepu salaticu, fantastičan oblik. Dragana, hvala ti za predlog. Evo, ja sam uradila. Malo drugačije nego što sam ti opisala. I ovo je isto jako dobro. Mi vas ljubimo i volimo odavde, do neba, do zvezda i zna se. Do našega Boga. Neka nas Bog sve čuva i neka nam da zdravlje. Ostalo moramo sami koristiti sve pozitivno od ovog života. Negativno ostavljajte iza sebe. Ne razmišljajte o tome. Život ide dalje. Eto, prijavite se na kanal, družite se sa nama i pišite mi. Prijava na kanal ne košta ništa, a i pisanje na kanalu ne košta ništa, samo ćete imati veće iskustvo i više prijatelja iz celoga sveta. Do sutra ujutru, ljubimo vas. Želimo vam svako dobro. Budite mi srećni, zdravi i nasmijani. Ljubim vas, vaša baka.